Makaroni. Ajde počeći. Počeći pola. Treba mi sjela te traka. Oko pola 20. To bilo staro. Šta ti treba? Sjela te traka. Sjela te traka, ste nakon da sam. Pa to svi rade. Da, da, drži. Ili izolir. Ozbiljno, ne zezam se. Ne imam sanja. Niko ne imam. Šta si obukla sanja? Da. To je Halina. Halina. Uvuđa ovakvu haljenicu. Sve ne izvolite. Po dvorište. Možeš jela te traku ili neku traku? U kuglo. Zašto to?